Vlasima pričamo u nastavku prošle srede. Predstavnici Subnora susreli su se sa gradonačelnicom Niša Draganom Sidirovski. Tu su dogovorene neke olakšice za borce. 5. jula okrugli sto u Beogradu održan. Šta je sve tamo dogovoreno i u čemu bi to trebalo da promeni status boraca na bolje? O tome, između ostalog, pričam u nastavku. Tim povodom moji gosti danas, Anđelko Milićević, pukovnik u penziji, predsednik Subnora Niša i član izvršnog odbora, je li tako? Predsedništva Subnora Srbije. Dobar dan. Dobro mi došli, pukovniče. Dobar dan i dobar dan vašim gledalci i našim gledalci. Hvala vam što ste danas sa nama. I tu je i Dušan Petković, potpukovnik, inače član Subnora Niša i predsednik Subnora gradske opštine Medijane, je li tako? Tako je. Dobar dan, potpukovniče, dobar dan. I vama dobrodošlica, vi i ja se prvi put viđemo i drago mi je što ste danas. Pa drago mi što sam kod vas i što gostujemo i nadam se da nećemo da iznevrimo vaše gledalce. Ja sam ubeđena da nećete, to je, nikada se to do sada nije desilo. Pukovniče, evo, rekla sam prošle srede sa gradonačelnicom Niša, 5. jula okrugli sto u Beogradu, sve u cilju da borcima se nekako poboljša status, jel da? Pa da, znači nekoliko udruženja, ja mislim bilo je 9 udruženja boračkih i patriotskih, koji žive, deluju ovde na prostoru grada Niša. Imali smo sastanak sa gradonačelnicom, gospođom Draganom, gde je bila njena zamenica Dušica Davidović i bio je Miljan kao načelnik uprave za društvene delatnosti, gde inače sva ova udruženja su okrenuta i tako dalje. Šta je bio cilj? Bio je cilj da se dogovorimo i da kažemo na koji način da naš borac dobije povoljnosti, zapravo ja obično govorim da dobije svoje mesto, ono koje mu pripada. Mi na tom sastanku smo dogovorili nekoliko stvari, pre svega da svi borci, a ako me pitate, a ko svi borci? Znači, pre svega, mi smo danas i ovde da pojasnimo šta treba sve da uradi onaj čovek koji je mobilisan 90. do 99. kada je bilo NATO agresija, šta treba da uradi da dobije status borca. To ćemo danas da pričamo i to nam je vrlo važno. Na nivou grada Niša trenutno je registrovano oko 2196 boraca. To je jako mali broj. Ako znamo da je na nivou Nišavskog okruga za vreme 90. i 98. i 99. godine mobilisano oko 40.000. Znači, srazmerno tome na Niš potpada negde sigurno oko 20.000 boraca, a imajući u vidu da je samo registrovano 2196, to je vrlo mali broj. Šta smo dogovorili? I naravno, imamo zahvalnost pre svega gradu i na čelu gradonačelnici gospođi Dragani Sotirovskoj. Dogovorili smo se da svi borci koji imaju status borca, koji imaju legitimaciju, imaju pravo 20% umanjenje svih računa koji dobijaju komunalnih. Zatim, ranije je invalidi rata, tamo ima kategorisani od 1. do 10. kategorije. Bilo je regulisano da imaju besplatan prevoz od 1. do 4. kategorije. Neki dan smo dogovorili da to se poveća od 1. do 7. kategorije. Dogovoreno je da imaju uskoro veće, gradsko veće, sednicu, kako bi predložili Skupštini grada Niša da to zvanično bude i usvojeno, a dogovorili smo se da u narednom periodu popričamo i vidimo i iznađemo rešenje kako i ostali borci koji nisu invalidi rata imaju određene beneficije po pitanju
prevoza i tako dalje i drugih prinadležnosti. Ja uvek govorim, hvala što smo to dogovorili. I obično neko kaže da to su neki benefiti, to je pomoć i tako dalje. Ja kažem, mi na nivou grada i svaka lokalna samouprava ima centar za socijalna pitanja. Ovo nije socijalna pomoć, ili tako? Borac nije socijalno pitanje. To je vrlo ružno ako ga tako stavimo. Borac je borac, on je kad je trebalo da ga pozove država, obuku uniform, dobio oružje i otišao na front. I pitanje da li će se vratiti svojoj kući ili neće. Prema tome moramo to da uvažimo i poštujemo. To je jednostavno zakon. I dogovorili smo se da ispred boračkih udruženja napravimo jedno telo koje će se baviti boračkim pitanjima, Savet 1, i mi imamo u petak u 11 sati ova udruženja da se dogovorimo koga ćemo da predložimo i tako dalje. Prema tome, da zaključim, zakon o borcima je donesen i stupio na snagu 1. januara 2021. godine. Tim zakonom je jako dobro regulisano i ostvaren da su skoro sva prava kad je u pitanju invalidi rata i porodice poginulih i nestalih boraca. Ako me pitate kao čovek i ako me pitate onoga koji je bio u ratu, to i treba tako da bude. Znači, dati deo svog tela, ostati invalid ceo života, pa ko treba da ima takve prinadležnosti ako nema ta kategorija. Ili za porodice koji su izgubili svog najmilijeg i tako dalje. I tu nemamo mi nikakav problem kao borci, kao udruženje i tako dalje. Ali imamo problem i zato radimo na doradi tog zakona gde mora da uđe u proceduru preko resornog ministarstva u Skupštinu i da to bude zakon obavezujući. Da rešimo status borca. Samo ću vam kazati, kad kažete, vi ste sigurno slušali i naši gledaoci su to sigurno zapazili pre 4-5 meseci kada je ministar Selaković, ministar našeg resornog ministarstva i doktorica ministarka zdravlja Grujičić potpisali sporazum o saradnji i po pitanju pomoći boraca u oblasti lečenja, zdravstva. Ja sam slučajno bio pre jedno dva meseca u Prokuplju, imali su jednu izbornu skupštinu i na kraju su se javio šta treba da im kažem i tako dalje. I jedan član skupštine kaže, pa jeste pukovniče, vi to pričate, a mi nemamo i znamo, naše borce nemaju pravo na lečenje. A ja kažem, kako nemate pravo, pa da li ste vi gledali da je ministar Selaković i ministarka Grujičić potpisali sporazum, to je bilo na televiziji. A šta on podrazumeva, pukovniče? Ajde prvo to da kažemo. Šta podrazumeva? Znači, morate imati status borca. Dobro. Znači, morate se registrovati da dobijete legitimaciju da ste borac. Dobro, to ćemo... I sa tom legitimacijom dođete u dom zdravlja i kažete da ja sam taj i taj, ona sa šaltera kaže dajte mi dokumenta, vi izvadite ličnu kartu i člansku knjižicu. Da li ste zaposleni ili niste, da li ste osigurani ili niste, imate pravo na besplatno lečenje. U bilo kojoj zdravstvenoj instituciji. To je potpisano. Ja ne mogu da budem ministar iznad ministra. To je jednostavno tako regulisano i tako dalje. Tako, da li ću posle ili ćemo da napravimo neku pauzu, da vam kažem i ovome okruglom stolu koji si... Ne, ali sada hoću da uključim potpukovnika Petkovića da čujemo na koji način zapravo ljudi koji nemaju tu legitimaciju do nje mogu da dođu. Na koji način? Jer evo čuli smo, 2000 samo ima status boraca od 20.000 koliko iz ovog dela Srbije učestvovalo u ratu. To znači da ne znaju
kome da se obrate i ne znaju šta im treba, jel da? Evidentan je taj problem neinformisanosti boraca po pitanju njihovih prava, prinadležnosti i benefita, da ih tako kao sinonime nabrojimo. Naime, svi su oni činjenica da su učestvovali u borbenim dejstvima. Činjenica i de facto da su oni to evidentirani u svojim vojnim knjižicama, odnosno u vojnoj evidenciji da se nalaze. I da se to u tim, popularno rečeno, bukvicama čuva taj trag da su oni bili. Da su učestvovali u ratu. Tako je. Međutim, sve je to sad samo prva stepenica, naime, to nije došlo do državnog registra, gde treba da budu registrovani kao borci, odnosno nosioci boračke legitimacije. Dobro, pre to sad komplikovano da se... Ne, nikako komplikovano, samo da dođu u naše udruženje. Šta treba da ponesu? Treba da ponesu potvrdu da su bili učesnici u borbenim dejstvima, gde, kad, u koje vreme, znači vojnu knjižicu. Znači ne treba im posebna potvrda, nego ta vojna knjižica gde piše, jel? Pojedini, iskustvo nas je naučilo da pojedini naši drugovi borci, da kažem, su izgubili te knjižice. Ili na ne bilo koji način su... Aha, dobro, dobro. I oni mora da se javi, a mi ćemo im dati potrebnu uputstvo. Šta treba? Da ode u Ministarstvo odbrane, u regionalni centar, nekada vojni odsek, i oni će da im na određenu zahtev, formular da popune i da izdaju. Normalno, čekat će se određeno vreme da stigne ta potvrda. Sa tom potvrdom, sa fotokopijom lične karte i overenom kod notara, a ta overa se ne plaća, i uverenjem u državljanstvu, zajedno ide se u opštinu, u odsek za boračka i invalidska pitanja, predaje se posle 10-15 dana, zavisi od obima posla. Oni dobiju potvrdu. Dobiju potvrdu i posle toga boračka legitimacija za mesec, dva, zavisi koliko su... A gde se dobija ta boračka legitimacija? Dobiju i oni poziv da dođu lično da preuzmu te. Dobro. Sad, verovatno, ko nas je čuo, ko nije, gde mogu da dođu da pitaju? Dođu u prostorije Saveza udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova grada Niša, na Sinđelićevom trgu broj 2, u prizemlju. Uvek će biti neko utorkom i četvrtkom od 10 do 13 časova na raspolaganju. Ko će da ih prihvati, da porazgovara s njima, da vidi šta raspolažu od dokumenata i da ih usmeri, da ne bi lutali, gubili vreme po ovoj vrućini i tako dalje. Jer vi ste mi malo pre zakon pokazivali. Neki 25 stavki postoje na koje oni imaju prava, oni ljudi možda i ne znaju. Ne znaju. Verujem da ne znaju. Da. Znači utorak i četvrtak? Utorak i četvrtak od 10 do 13 časova. Sinđelićev trg broj 2. Da, to je preko puta... Prostor je subno... Tako je. Ko ne zna, preko puta pozorište, je li tako? Tako je. Tako, tu ste od uvek, ja koliko znam, tu ste uvek bile, da. Da, Parkić pa tu, pored Parkića. Pukovniče, okrugli sto? Okrugli sto 5. jula ove godine u organizaciji Subnora Srbije, veterana Vojno-obaveštene službe, veterana 72. specijalna i veterana PP, održan je okrugli sto na temu prava boraca, suština problema. Vrlo zapaženi gosti su bili. Ako vam kažem da je jedan od gosti bio bivši načelnik generalštaba, general Branko Krga, bivši državni sekretar u našem resornom ministarstvu, pukovnik Miodrag Kapo, zatim general policije Obrad Stevanović, Stojan Konjikovac koji je bio načelnik štaba 549. herojske prizrenske brigade, general Kovačević kao predsednik Subnora Srbije, Ilija Todorov, predsednik Subosa, koji objedinjava ove brigade herojske, pa su se udružili i tako dalje. I još nekoliko značajnih ličnosti. Treba je da bude i general Dragan Živanović, komandant 125. herojske brigade, gde je inače, vi znate, u zadnje vreme dosta se priča o karauli Košare, zatim treba je da bude i general, bivši načelnik generalštaba Ljubiša Diković, inače on je član predsedništva Subnora Srbije, i Milorad
Miladinović, general koji je inače zamenik predsednika Subnora Srbije i predsednik kluba generala i admirala i tako dalje. O čemu su govorili, pre svega zaključeno je da se izradi dokumenta koja treba da se pošalju predsedniku Srbije, koji je kao vrhovni komandant odgovoran za stanje boraca, odnosno veterana. Pored toga, dokument će biti poslati i predsedniku vlade i ministrima odbrane i našem resornom ministarstvu za boračka pitanja. U dokumentu bi bilo naglašeno da se i predloži da predsednik jednu delegaciju sa ovoga okruglog stola i lično primi kako bi to i pojasnili. Ja vam moram reći da Subnor Srbije prošle godine 20. oktobra po prvi put posle 1979. godine, kada je zadnji put za 22. decembar predsednik Tito primio delegaciju Subnora Jugoslavije, prošle godine predsednik Subnora, predsednik Srbije je primio vas, tako Aleksandar Vučić je primio nas je bilo osam u delegaciji iz Subnora Srbije predsedništva i dvojicu boraca, zadržao se samo sat vremena, gde smo mu izložili određenu problematiku sa čime se mi susrećemo, kako da predložimo, kako da iznađemo najbolja rešenja kada je u pitanju Subnor Srbije i rešavanje statusa boraca. Od 18. juna 2020. godine, kada smo imali izbornu skupštinu u Soko Banji, tada smo promenili i naziv i promenili statut i određena dokumenta. Sada, ranije se zvao Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkih ratova, Narodno-oslobodilačkog rata 1941. i 1945. do 1945. A sada se zove Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkih ratova Srbije. Tako je. Mi obično kažemo od Kosova pa do Kosova. I stvarno, to je tako. Znači, sve smo prigrlili i to je jedina od organizacije i ona je jedna od najstarijih boračkih i patriotskih organizacija. Mi smo 9. maja ove godine proslavili 75 godina postojanja. Šta se na tome, šta se govorilo? U dokumentu bi bilo naglašeno da predložimo mere koje se odnese samo ne na zakon o borcima, već postoji potreba da se i u drugim ministarstvima i drugim zakonima i uredbama rade izmene i dopune mera da bi se dodelile i rešilo ti prilično dosta problema koje tišti boračku organizaciju i samu populaciju borca. I nekako je to svrstano u četiri grupe pitanja. Ja ću vam samo kratko pročitati da dosta će nam biti vremena. Da, i onako moramo navesti sad da idemo. Hitne mere izmene postojećeg zakona, mere kojima se unapređuje status borca, a ne podrazumijeva je direktna budžetska izdvajanja, mere unapređenja statusa boraca koje imaju direktne budžetske izdatke i mere za unapređenje statusa boračkih udruženja, unapređenje državnih ceremonija i učešće boraca sa njima, kao i izgradnje statusa i održavanje vojnih memorijala. Kada je u pitanju Niš, grad Niš, danas sam dobio tačan podatak od direktora za zaštitu spomenika. Na nivou grada Niša ima ukupno 206 spomenika. Dobrim delom nisu sređeni, zapuštani su i tako dalje. Ja koristim priliku da učinimo sve, pre svega ti spomenici koji su na teritorijama gradskih opština, da malo se pozabavimo. Ranije je bila praksa da škole koje su na tim prostorima pa kažu da jedan dan, nekoliko sati deca izađu da to malo urede, srede i tako dalje. To bi bilo jako, jako dobro. I još nešto što želim da kažem kad je u pitanju grad Niš. Ali moramo da završavamo, znači da, brzo. Jeste. Znači, budžet grada Niša je negde oko 13 milijarde i 350 hiljada.
A kada se poredi sa gradom Novim Sadom ili Beogradom, to ne može da se poredi. Ne može, i onda ne možemo da kažemo da Beograd je rešio tako i tako, besplatno. Mi se borimo u našem domenu. Ovo da bi rešili status borca, da bi imao stvarno te prinadležnosti koje je zaslužio, moramo podhitno da rešavamo status zakona. Znači, mora Skupština da uradi, da donese izmene i dopune, a mi da to predložimo. Mnogo hvala što ste danas bili moji gosti. Imate podršku našu, znate. I dobrodošli ste da pričamo detaljno o tim izmenama i dopunama zakona i kada dođe dotle da uđe u skupštinsku proceduru nekako i da stanemo iza vas. Hvala vam mnogo, zaista što ste danas bili moji gosti. Hvala i vam. Moramo na reklame, pa se vraćamo.